Gdje ste Minecrafteri? Danas ćemo malo da igramo Minecrafta. Ko što vidite, ja imam par modela na ovom djelu. Vi ko što vidite, Minecraft. Da, igrat ćemo ga sa modovima prvi put. I da, ko što vidite, ovdje imamo par. I idemo na Lucky Luka. Igrat ćemo zato Lucky Block. Dobro. Generišem. Šta je ovo? Malo je zajebao Minecraft, no ništa. Danas ćemo igrati Lucky Block Challenge. I da, sad ćemo da počnemo, ako što vidite malo mi Minecraft čudopa i nešto ima problema. Evo ga. Ko što vidite, ja sam u Survivoru i nemojte se da se pitate. Ovi orcanoti dolaze iz Lucky Blockova koje sam tamo otvarao. I da, sad ćemo prvo na game mode premestimo. Tako. Sad ćemo prvo da uzmemo Lucky Block. I ko što vidite, instalirao sam još jedan Smargat ovaj djelo. Sad ćemo da počnemo. Evo ga. Lucky 0 ćemo. Ajde, 64 borka i imamo po 10 Lucky Blockova. Sad ćemo da ih otvaramo. 1, 2, 3. Izvinite, moja sestra je malo kindiš i da. 4, 5, još 5 minuta. Ćao ljudi! 5, Kako ste ljudi? 6, 7, 8, 9. Luka je 20 godina, nije. On je... Dobro. Sad sam da počela na 10 Lucky Blockova, sve te ćemo da otvaramo i da. I prvo sad u game mode, 0. Luka je 9 godina. Ovako, i dobro, počinjemo sad. Ovako, ajde sad počinjemo i... Šta smo dobili na Lucky Blockovima? Ender chest, dobro. Lucky Villager, ljudi, Lucky Villager, šta ovo ima na... Ništa. To je okej, pa to je dobro. Samo da imamo 20 dijamanta, to bi bilo zakon. Lucky bow, Lucky je 0. Sad nisam siguran. Ne znam šta je ovo sad. Sad nisam siguran. Ode mi Lucky Block apart. Evo ga, coin isto smo dobili. Ne! Sam izglede. Jesam, dijamantiće, koliko? 14. Ekstra, bato, ekstra. Lucky Villager, gdje ćeš? Čekaj, begac. Izvinite malo, što pa Minecraft? Ajmo sad da počnem dalje. To nam baš ne treba. Dobro, dalje. Lucky Potion! Super, bravo. Ne! Znao sam da je to unlucky. Ne! Ne! Znao sam da je to unlucky. Čekajte, ljudi, izvinite, morat ću da... Nazad. Så izleben, andedekte kleden, ruttefall, puppoknall. Sad dajmo prvo.
I idemo sad da vidimo gdje mi one laki đavo, zašto iznali ima još 2 laki bloka. I to tu bilo, ili gdje je bilo. Ne, svi sve su eksplodirali. I onda kažem vam, vidimo se i da. I čao ljudi, vidimo se vrlo uskoro i čao!